Mogu ispričati jedan glup vic vezan za tvoj rodni grad? Mogu ja tebi? Aj, molim. Ali da se ne uvrede Brusjani, molim vas, ali je dobar vic. Kako se zovu stanovnici Brus? Sise. Bravo! Daj sam ja kral, ovo je dobro. Da, ko živi u Brusu? Pa dobro, pa je dobro. Dobro, ne, svašta. Ja se izvinjavam i pozdravljam sve moje Brusijane, tako da je. Ne, dobar vic, dobra je fora.